I dalje ćemo pričati o temama iz oblasti kulture. Prošle nedelje održan je 21. Republički festival dečijeg muzičkog stvaralaštva Deca kompozitori FEDEMUS 2016 pod nazivom Muzika mog srca. Tim povodom sa nama je Snežana Despotović, predsednik Saveta festivala FEDEMUS-a. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Naravno da ćemo pričati o tome kako je protekao festival i kakav značaj uopšte ima ova manifestacija za naše tržište, a ne samo za naše tržište, nego kako da podstičemo mlade da se bave kreativnim radom i da rade na sebi, ali dozvolit ćete mi da pre toga pozdravim i naše gošće. Sa nama su Simona i Dunja Radumilo, sestre koje će nam pevati pesmu Jednorog i njihove drugarice, prateći vokali, Sara Ristović, Ana Lazić, Tamara Dimić i Anica Radević. Devojčice nestrpljivo čekaju da počnu svoju numeru i da nam ulepšaju početak ove radne nedelje, ali pre toga da mi malo popričamo o tome kako je protekao festival. Festival je, koncert je bio u velikoj sali, velikoj dvorani kulturnog centra, dečijeg kulturnog centra, gde su ste izvele sve kompozicije, vokalne i instrumentalne. Deca su iz cele Srbije, iz Apatina, Aranđelovca, Pančeva, Sremske Mitrovice i tako dalje. Kako se priprema ovaj festival? Festival traje... Deči kulturni centar ima jednom godišnji konkurs na koji se šalju kompozicije, čiji su autori isključivo deca. Isključivo deca. Dakle, deca pišu i muziku i tekst. Ovaj festival, odnosno pesme, su predviđene nastavnim planom i programom za osnovne škole. Deca su stvaraoci i to je vrlo važno za deči razvoj. To su deca od 7 do 15 godina, gde se razvija stvaralaštvo, mašta, dečija. Zatim, ove sve kompozicije uvek, pošto festival traje cele godine, kada se raspiše konkurs, u januaru mesecu stiže puno kompozicija, onda se odaberu najbolje, jeli, vokalne i instrumentalne, i svake godine na nosačima zvuka izađe ovaj CD. Prošle godine izašao DVD sa 250 matrica i 250 pesama. Inače, muzički urednik ove manifestacije je Mirjana Miličić-Prokić, a ovde su deca iz osnovne škole Branko Ćopić, koje, naravno, svega ovoga ne bi bilo da nije profesora koji su posvećeni tome što rade. I da nije talentovane dece, pre svega. Tako je. Pa onda i svih ljudi kojim pružaju podršku. I to je zaista veliki tim ljudi. Ja sada ne bi nikoga da izostavim, ali tu je prvo od, dakle, sve počinje od jednog malog papira gde deca pišu kompozicije. I onda se to razvija preko aranžera, preko profesionalnog studija. I da mi čujemo najbolje kako to na posledku zvuči. Dakle, čućemo sestre Simonu i Dunju i njihove drugarice prateće vokale koje im pružaju podršku, pa ćemo se polako odjaviti nakon toga. Devojčice, izvolite. Svetom mi putala ja.
Čuli smo kako zvuči to kada su deca autori, kompozitori i to je zaista ono što je specifično za ovaj festival. I da napomenemo za sam kraj još da je i međunarodnog karaktera, što nije bez značaja. Da, pa bili smo u Coventry u Engleskoj i u mnogim gradovima van naše zemlje. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vam. I vama, devojčice, što ste nam ulepšali početak ove radne nedelje. Samo tako nastavite. A za